Puši mi se. I mene. Gledaj, tamo ne može da se priđe od, do prozora. Da. Ja. Od stočića. A ne bi ne zapalilo tamo što se. Prijam socijalu 8.000 dinara. Ovo je ono koliko da se penzijom te križa ti stoliti. Znači, mi moći da prijemo želo. Čuti bre! Žarim se bre, šta ti? Jelen je na kozu. Ovo je baš mi čekao. Šta je sad? Au, brate, očel, o, očel to. Tako komuniciraš sa mnom. Ljudinu, vidimo se. Ljudinu. Daš se, izdrži. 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 Izdrži, izdrži ljudinu. Imaš ti tako sa mnom, ljudinu. Izdrži. Sedok mi se da, od kada imamo takvu komunikaciju ti je? Od sada. Zbog? Zato što si legenda. Legenda. Pa šta da ti kažem, da nisi legenda? A, Filipe. A? Ja sam tvoja delika. Jesi, ali si ljudina. Ne. Meni se puši jako, ali nema toga ništa. Kako mi se šipu?